tako, sa vam odgovorno tvrdim da nije tako. I'm not asking you that question. Ja vam nisam takvo pitanje postavila. Ja sam vas pitala da li u izjavi piše to što sam ja pročitala. U izjavi piše onako, ovde piše u stvari, teo sam da vam simpatiju 94. ali nisam mogao to da uradim zato što mi je Šešelj u to vreme pretio smrću. To imam sada koji da pričam, on to ne je da pričam, da se izjasnimo. Jel to hoćete? Oui. Predsedavajući sudija, da, to je pitanje koje vam postavlja gospođa tužilac. Da. E, dobro. Evo samo trenutak da ja podrobno to objasnim. Je u redu, pitajte tužioca da li je u redu, ja objasnim. Before we get to the explanation, Your Honor, may I ask that... Tužilac, pre nego što pređemo na objašnjenje časne sude, ja bih želela da svedok potvrdi da se njegovi inicijali nalaze u dnu stranice koju smo upravo čitali. Gospodine tužioce, ja moram da vam odgovorim sad malo podobnije. U tribunal sam dolazio tako raspravljeno u sudnju. Ne. Samo trenutak. Prvo da vidimo da li se nalaže vašice i inicijali u jednu stranicu, onda možemo da saslušamo objašnjenje. Ja neću da slušamo objašnjenje. Gospodine svedoče, vi ste stavili svoje inicijale ispod pasusa 11. C'est exactement le 12, 15 ou 16 juin 2006. To je bilo 12. 15. i 16. juna 2006. godine u prisustvu dva istražitelja tužilaštva. Vi ste izjavili da je vama Šešelj pretio smrću u to vreme. Možete sada da objasnite ono što je tada bilo pomenuto. Evo ovako. Ja sam ovo što hoću da kažem da dolazak pred istražitelje za mene je predstavljao posebnu psihičku traumu. Radilo se o tome da li ja mrzim, volim, ne volim politički, slažem ili ne slažem sa Vojislavom Šešeljom, ali mi je bilo jasno da ja nanosim sebi kao meni lično štetu na svakom pogledu političkom, moralnom itd. itd. Vrlo je nefer napasti nekoga, krivo ga napasti kad je pogotovo u nemoćnoj situaciji kao ako je u zatvoru. Ja nešto pokušavam da objasnim dve stvari. To je da pre nego što dolazim ovde na dam izjavu, ja sam uzimao tablete za spavanje i za smirenje. Da sam uzimao po dve, tri čašice alkohola pre nego što dođem ovde. Ali i pored takvog stana u kakvom sam bio kad sam dao izjavu, odgovorno tvrdim, ja ovde kao da sam diktirao tačku po tačku, tačka 1, tačka 2, tačka 3, to nisam radio, gospodine sudija, časni sude, odgovorno tvrdim da to nisam radio. I ovako predočenje, oni su meni mogli napisati ovde, osuđujem svoga pokojnog oca na smrt, ja bih potpisao i izašao. Ne zato što sam hteo da osudim oca na smrt, nego zato što nisam gledao šta piše. Ali ovakav iskaz sa ovim tačkama, 1, 2, 3, oprostite, ovo nikad u životu nisam vidio ovakvu izjavu. Ovo je sačinjeno na osnovu unapred pripremljenog i ne znam već nije tako, ovako tačka po tačka. Neće ona sedi sad na redu, tačka 11, gospodine ispitaniče Aleksandru Stefanoviću, kako ti ono to je ovako onako ne znam ja šta. Znači ja odgovorno tvrdim da ovakvu izjavu jesam potpisao, ali nisam davao u ovakvom obliku kako piše ovde. I prvi put vidim ovakav tekst, ja nisam video ovo nikad ovde. Šta pišem, ne logično kako je poređeno po tačkama ovde. I šta znam što je ovo potpisao se? Pa potpisao sam, pa jesam, pa u redu je. Recite. Bien, alors. Monsieur, vous avez affaire à des juges professionnels. Gospodine, vi ovde stojite pred profesionalnim sudijama koji imaju iskustvo u vezi s tim da svedoci ponekad promene mišljenje.
Mi međutim ovdje raspolažemo jednim dokumentom na osnovu kojeg se vidi da ste vi to 2006. godine izjavili. Danas tvrdite suprotno. Kažete da ste u to vrijeme bili pilula i da biste potpisali bilo šta. Meni smeta s tim u vezi pada na um jedno pitanje. Da li je vam neko upućivao prijetnje ili je na vas vršio pritisak ili vam pak niko ništa nije rekao, a vi danas govorite istinu? Gospodin sudija, ako ja mogu da kažem, je došlo do toga da je bar pola sata ili sat vremena pre početka ovog procesa sumnjalo se da je neko pokušao da me likvidira ili kidnapuje. Naime, na stan, moj stan, je došla nepoznata osoba koja je ne znam, ja sad već nisam kontaktirao, nisam se video sa porodicom, ja sam bio na putu prema tribunalu. Tužilac Stan, časni sude, da li bismo mogli ovo objašnjenje da saslušamo na polu zatvorenoj sednici? Ja bih želela da svedok može sasvim bez ustručavanja da prenese sve ove podatke koji se tiču ozbiljnih navoda. Ako će da govori o svojoj ličnoj bezbednosti, mislim da bi bilo dobro da se to uradi na poluzatvorenoj sednici. To bi imalo smisla samo ako svedok insistira da se pređe na zatvorenu sednicu, ja mislim da nema nikakvog razloga. Da. Predavajući sudija, gospodine svedoče, da li želite da ovome razgovaramo javno ili biste više volili da o tome govorimo na poluzatvorenoj sednici? Ja bih želio da ovo srpska javnost čuje sve što ja pričam i ja zaista ni jednog trenutka niti lažem, niti želim da bilo šta skrivam. A isto tako, ako je rešio neko da me ubije, neko ubije. Živio sam ja dosta, živio sam jako kvalitetno i bogato, tako da mislim da ovo što vam govorim, vi ne razumijete jednu stvar. Saslušajte me minut, molim vas. Pre tri dana sam našao u novinama gde holandski sportski novinar naziva Danta Lazovića srpskim zločincem. Dečaka koji igra fudbal u Holandiji, koji je grdio čvera što ga nije stavio da igra u ekipi. I kad sam pročitao da je novinar nazvao tog jednog bezazlenog mladog čovjeka srpski zločinac, zato samo što je Srbin, ja nisam tri dana mogao da spavam. Taj novinar nije slobodan strelac, on ima urednika, urednik ima neku gazu tamo. Ima znači jedna, vi kad kažete Srbin, mi smo svi neki udarci ovdje, zločinci, amblok. Ne možem tako tome posebno pogađa, kažem, ja sam došao video svjedočim sa pritiskom 185 sa 115. Svaki lekar me stavio u bolnicu sa takvim pritiskom, iako sam popio u pola 9 tablete za smanjenje pritiska. Ali kad se iznerviram, onda ne treba da me ubija niko, ja mogu svaki čas da umrem. Imam anginu pectoris, imam visok krvni pritisak, imam ozbiljne arteriosklerotične probleme sa mnom. Međutim, ja vam sad ozbiljno kažem, na javnoj sednici, znači jutro se neko mimo, šta je tražila službenica, ne znam nija čega, možemo da kažem da je humanitarni radnik, šta je tražila u mom stanu, a nek mi objasni neko normalan tamo, ako imam. Alo, zbog čega je udario na kuću, to se svugde u svijetu, kod vas u Francuskoj, u Americi, u Engleskoj. Kad neko udari u kuću, u Australiji ubiju te. Ako sa sonci, to se daje da je ubio neko tu gospodinu, to je došla tada na vrata. E nemojte da mi da si, ja sam sad emotivno reagio na ovdje, oprosto što tako priča. Gospodine Sadač. Rezite. Bo. Pre svega, smirite se i nemojte da se nervirate.